Poštovanje, dragi gledalci. Evo, propržavam crni luk na ulju. Odnosno, počinjem da pravim današnje jelo koje je takozvana otvorena sarma. To je varijanta sarme koja je dosta jednostavnija i brža da se napravi od klasične sarme. A ukus je prilično sličan, da ne kažem isti. Znači, jednu dobru glavicu crnog luka sam oljuštio i iseckao i sada propržavamo to na ulju. Naravno uz stalno mešanje. Evo, crni luk je delimično propržen. Sada dodajemo meso mleveno. Tu ima negdje oko kilogram mesa. Sada ćemo ga ovako malo varjačom razbiti na komadiće i propržiti zajedno sa crnim lukom. Treba stalno mešati da se ne zalepi za dno. Dodajemo malo vode i puštamo da se dinsta. Za to vreme ćemo očistiti ovaj beli luk. Beli luk je očišćen, sada ćemo ga iseckati. Evo, sada stavljamo ovaj beli luk ovdje. Zatim dodajemo začine. Jednu kašiku ovog suvog začina. 1,5 kašiku. Soli za sada nećemo dodavati zato što ćemo staviti kiseli kupus koji je veoma slan. Pa ćemo kasnije vidjeti da li treba dodati soli. Zatim dodajemo bibera. Otprilike ovoliko. Potom dodajemo bibera u zrnu. Inače, moj omiljeni začin je biber. I na kraju dodat ćemo malo aleve paprike. Ne previše, pošto to nije paprikaš, nego otvorena sarma. Sada ćemo to pustiti još malo da udinsta. Dodajemo jedan lorberov list. Evo, ovo se lepo krčka.
Kuvalo se jedno 20 minuta. Sada je vreme da se doda kupus. Kupus ribanac ovdje ima oko 1,2 kg. Dodajemo još malo vode. Promešat ćemo ga i neka se krčka još jedno 40 minuta, pa ćemo onda dodati pirinač. Opraćemo jedno 400 g pirinča. Četiristo grama je sasvim dovoljno. Stavljamo pirinač. I rasporedimo ga ovako po površini. I kuvamo. To je jedan trik da vam pirinač ne bi zagoreo. Znači samo ovako blago po površini ga rasporedite da ne padne na dno i onda se neće zalepiti. I na tihoj vatri da se krčka još jedno pola sata. Evo, lepo vri. Još 20 minuta pa će biti gotovo. Evo, dragi gledalci, otvorena sarma je gotova. Sada ćemo da sipamo pa da jedemo. Hajde da probamo. Otprilike izgled je skoro isti kao kad se klasična sarma skuva pa isecka u tanjiru. Hajde da sada probamo i ukus. Fantazija. Skoro isti ukus kao i klasična sarma. Eto, što bi se mučili da uvijate sarme, kad možete ovako na brži i jednostavniji način da to napravite. Eto, dragi gledalci, ovo je bio video recept kako napraviti otvorenu sarmu. Ako vam se video svideo, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom novom videu o zdravlju i kulinarstvu. Hvala na pažnji i prijatno.